Zavod za javno zdravlje Pirot beleži blagi pad broja obolelih od koronavirusa u Pirotu i Dimitrovgradu, dok su Babušnici i podaci konstantni, a u Beloj Palanci je evidentan porast broja zaraženih. Ne možemo prosto da kažemo ljudima sad bolja je situacija, mislim da je na istom nivou sad intenzitet. Ako se i nešto malo smanjuje, to je minimalno. Uzimajući u obzir ukupan broj obolelih i u 2020. i u onom prolećnom talasu, evidentno je najveći broj novoobolelih i najveći broj hospitalizovanih, već mislim i smrtnih ishoda. Zašto je to tako? Svi znamo, sve funkcioniše, mere se ne poštuju. Nije dostignut ni visok obuhvat vakcinacijom koji je važan da bi se zaustavilo prenošenje virusa. Trenutni obuhvat u Pirotu je oko 55%, a u okrugu oko 50%. Pirotski zavod ima na zalihama dovoljno Sinopharm, Pfizer i Sputnik V vakcina, a dopremljene su i određene količine vakcina proizvođača Moderna. Vakcina koja je slična Sputniku po sastavu i ona se čuva na minus 20 stepeni. Nije loše da građani iskažu zainteresovanost s obzirom da je jako dobra kvalitetna vakcina. Poslednje dva meseca poraslo je interesovanje za vakcinaciju protiv koronavirusa, a uporedo s tim procesom obavlja se i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Sada su bile dostupne Torlakova vakcina, Torvax flu i Vaxigrip Aventis Pasterova. U toku ove nedelje očekujemo isporuku vakcine Influvac Tetra, koja je takođe jako slična ovoj Vaxigrip, zato što je četvorovalentna i može da se daje u uzrastu od 6 meseci do preko 65 godina. Torlakova vakcina je trovalentna i ona se daje u uzrasnoj grupi od 18 do 65 godina. Lekari apeluju na građane da se vakcinišu da bi se suzbilo širenje virusa i da se u slučaju zaražavanja ne bi razvile ozbiljnije forme bolesti.